se pričati ako, ako nikakve istine ne možemo, ne možemo da, da se domognemo? Pa zapravo hoćete da kažete da smo dostigli nivo da je istina laž i da je laž istina. Da li pa, zapravo živimo u laži? Pa živimo upravo u tome. Znači, kad pogledamo čitavu istoriju traženja istine, mi jasno uvek vidimo da su se ljudi uvek krvili oko toga šta je istina i šta je kome dovoljno bi bilo istina. Da je postojala istina kao adekvacija, takozvano odgovaranje nečemu, pa je postojala istina kao koherencija, to je neka vrsta saglasnosti onoga što se tvrdi i tako dalje. Sve to nam nikada nije dalo čvrsta uverenja niti mogućnosti oko nečega osvedočimo kao, kao istinu. Međutim, kad pomenimo laž, laž je potpuno drugačije prirode, dok, dok istinu te teško možemo da stavljamo, kako god definisali tu istinu. Kad god izgovaramo laž, mi smo svesni da lažemo. Znači, našu laž prati si izvesnost naše svesti o iznošenju stvari kakve nisu prema našem uvidu. To jeste da ne odgovaraju onome što sami mislimo o tome. Pri tome, dakle, ne podrazumijem laž pod laži kada neko prenosi pogrešnu vest, misleći da je ta vest istina. Taj naravno izgovara, naravno da izgovara nekakvu laž, ali uveren da govori istinu. Toliko u tim prepokazuje da ne zna zapravo šta je laž. Međutim, kad lažemo, mi znamo da lažemo i toliko smo potpuno sigurni šta je laž. Evo, videli ste kako smo jednostavno definisali. Znači, možda bi vredilo čitavu istinu, ako bi ošte imalo smisla, tražiti bilo kakvu istinu još danas, tražiti o tome. Počevši od laži. I onda sa saznanjem o tome šta je laž, pomalo saznati i šta bi tu bila nekakva istina. Da li su moguće, recimo, večne istine? Da li su moguće epohalne istine? Danas je činjenje da su samo epohalne istine moguće. Čak mi smo mogli da kažemo i ne samo epohalne, nego doslovno nekakve privremene istine koje je važne, onoliko koliko su potrebe da su u potrebe. Znači, u svetu u kome je vrhunska vrednost korist, istina se povlači i istina u takvom svetu naravno da nije dostupna. Eto, recimo, zato živimo u laži, zato što je svaka laž koja je korisna u stvari upotrebljena. I kao što će sve biti upotrebljeno radi održanja sobstvene moći, laž je nešto što se oduvek i nesmiljeno koristilo kao oružje moći. Možda je najljepši primjer tog sveta u kom živimo ne zapravo njegova sadašnjost, nego recimo njegova hiljadugodišnja prošlost u kome smo imali te indulgencije takozvane. To je otkupe grehova od strane onih koji su, da kažemo, na Božoj strani, koji sasvim sve daju takozvane oproste grehova ili indulgencije, dakle, zlikovcima potpunim. Svi možemo da kažemo da je tu sad neki život koji nekoga tera na ovo ili na ono, ali to prosto nije moguće. Ne samo to, isključivo je, dakle, istina je u tom smislu potisnuta, ali nije potisnuta samo istina. Sve tradicionalne vrednosti su potisnute jednom drugom tradicionalnom vrednosti koja, evo, ja kažem otvoreno, to je nekakva korist. Nije to samo stvar nekakvog utilitarizma 19. veka, Johna Stuarta Milla ili ne znam, kako da kažem, nekakvog savremenog pragmatizma, nego je to prosto već jedan viševekovni, najmanje 4-5 vekova, jedna svesno provođena stvar. Sada se otkrivaju, na primjer, dokumenti o tome šta su španski moreplovci zapravo radili po Latinskoj Americi, dok su izveštavali da krste te dotične Indijance. I tako dalje. Ispostavlja se da istina danas ne može ni da odluči. Vi možete nekome reći najveću istinu, ali on na to neće reagovati. Mi sve to laži u kom živimo, koje je konstrukcija, on izaziva, ali pazite, svetlića konstrukcija, onaka konstrukcija kako je Guy Debord formulisao društvo spektakla. Znači, očita laž koja nam je u svakom slučaju mnogo draža nego tužna istina. A tužna istina je bitno drugačija, a to ne, nikako nam se ne dopada ta slika koju vidimo, kad smo veoma spremni da prihvatimo laž. S
bivajući spremni da prihvatimo laži, mi smo se na taj način odmah stavili kao nekakve sluge ili robovi ovog poretka koji je inače počiva na laži, koji radi to. I danas možete da vidite da je sasvim to jednostavno. Mislim da smo već negde o tome čak i govorili. Da hoćete da promenite nekakvu stvarnost. Dakle, na nekom državnom nivou. Pa rešenje je jednostavno. Novac, mediji i tehnike. Pod tehnikama ne mislimo samo na tehnologiju, nego pre svega mislimo i na takozvane psihološke tehnike koje su danas žive inkvizicija na putu stvaranja neistine. Danas veliki broj ljudi potpuno svesno u tome živi. Evo recimo, jedan od ovih direktora CNN-a je imao juče ili prekiče, boga mi, isto je od kompanije Projekt Veritas, jedan lik kome pokazuje ovog Chestera, ili kako se zove te direktor. Kako je to sve tako odrađeno, kako je odrađeno iza Trumpa, kako su se prikazivale veće brojke, kako je naravno vakcina bila spremna i pre nego što je on sišao sa vlasti. Tako da shvatite da upravo oni koji vas obaveštavaju o stvarnosti, tu stvarnost ne prenose, nego je formiraju. I u tome je razlika između takozvane propagande kao obaveštavanja. To je propaganda. Znači, proglašavanje, objavljivanje, obzvanjivanje, upoznavanje ljudi sa nekakvom našom agendom, programom i tako nešto. Umesto toga, reklama ili mnogo toga, film i tako dalje, već davno ne služe niti umjetnosti, niti bilo čemu, nego upravo, ne dakle ovom reklamnom obaveštavanju, nego reklamnoj manipulaciji. Onda pogledamo druge slučajeve istine. Recimo, ima već barem 10 godina kako na zapadu višlo što ne možete da nađete sastav hrane koju kupujete. Zamislite kad neko pristane na to da ne treba da se napiše sastav hrane koju kupujete. To znači da ste, inače i kad bi napisao, ne biste to ni čitali, niti biste to ni davali značaj, a još pre ne verovali. U čitavoj toj stvari vidimo da laž na svakom koraku zapravo poentira u čemu, u nečemu što ona sama smatra jedino istinitim. A to je samo osvedočenje u samoj sebi ovaplaćeno, recimo, u novcu, moći ili uticaju bile koje vrste. U tom smislu prebitno formulisati tu teoriju istine preko laži, nego pošavši od same istine. Neko bi rekao da to liči možda malo na tomu Akvinskog i na ovaj takozvani via negativa, negativni put, gde on sam primećuje da ne možeš da odrediš Bog. Šta je to Bog ako samo odbacuješ šta Bog nije? Međutim, imamo posla s jednom priličnom konačnom stvarnošću u mnogim situacijama, ali imamo trostruku otuđenost. Otuđenost tim time svog doma, prema svetu, otuđenost sveta, to je sebe koji se vraćamo iz sveta u svoj dom, i na kraju kreva otuđenost od samih sebe. Znači, u tom smislu, jedino što danas vredi, to je dalje jedina ideja koja se pokazuje, to je obrazovanje. Međutim, stvarnost pokazuje da se niko više ne okreće obrazovanje. Znači, vi sada pogledate ovu potpunu apatiju, tu ravnodušnost, vrtima ravnodušnost dece koja ne žele da uče u stvari. Ako oni ne žele da uče, ako je za toga ne treba da stoje ni skam novac od koga bi živjeli. Nikakva istina nije data njihovim vaspitanjem. Sami roditelji bi dakle to nisu poštovali. Nažalost, to su sve procesi dugog trajanja i oni se vrlo teško određuju, znate, kao sekirama svečeni. Ali mi tačno imamo jednu generaciju, u Srbiji imamo generaciju ljudi koja ima sada recimo 60 ili više godina, koja je tačno pročerdala sve da kažemo mogućnosti onoga što je bilo u vreme kad su oni bili, uslovno govoreći, mladi, kako god da je to bilo, bez prostora. Dakle, umesto toga svi su povukli osjećanje krivice, to jest osjećanje
tuđe krivice, da im je neko valjda kriv za ono za što bi valjda sami trebali da odgovaraju. Tu je kod nas problem. U svetu je problem sličan, samo što originalno potiče sa tog dela sveta i on je projekat sam po sebi. Znači, vi trebate da budete zapravo ravnodušni prema svim onim stvarima koje su temeljne stvari za čoveka. To je njegova lična reč, to je njegovo lično dostojanstvo, to je njegova spremnost da daje i da primi ljubav, to je njegova sklonost prema istini, to je njegova duboka tradicionalna pripadnost. Sve to su sasvim relativizovane vrednosti, vrednosti za koje morate da imate ličnu snagu pod sebe, da se njima ne biste posmerali, da ne bi stalno, da ne biste odustajali od njih, da ne bismo bilo šta, da ne bismo potpali pod onim što nas tako teško pritiska. I kako da kažemo, ne možemo da kažemo da to nije bilo tako. Kao kad se Andrić pita da je li vredela, nije li cena bila prevelika, tako mi možemo da pitamo šta se tu može učiniti, da li se zapravo ništa može učiniti. Znači, to je stvar, danas je sve postalo stvar percepcije. Ranije smo imali tu želju za istinom. Još pre 100 godina su teoretičari iz Nemačke koji su otišli za Ameriku, govorili o verifikaciji takozvanih naučnih teorija. Ona je jedan od počela se govori više ne o verifikaciji, nego o potkrepljivanju, a ne znamo da će biti tačno ili ovo ili ono. Onda smo dobili 70. godina ono što imamo danas prosto na delu, takozvanu proliferaciju teorija. To jest, pravite teorije o bilo čemu, bilo kakve teorije, bilo kakve gluposti, bilo kakvih umetnika. Možda neka od tih struktura nečemu posluži. To bi radili umetnici, dakle recimo likovni umetnici tipa slika, to bi radili likovni umetnici tipa filmadžija, ali to bi radili naravno i naučnici, koji su također jednako kao i svi ti umetnici ravnodušni prema običnim stvarima. I onda u svemu mora da bude preterivanje, jer zapravo nema onoga što je elementarno, što je osnovno. Tako da, znači, predstavljate istina, dakle. I nije nužno da čovjek pronađe sve istine kosmosa da bi se osvedočio o istini da li ga neko voli ili ne. I taj deo ne može da spade nikakvu formule dokaze. Vi to znate ili ne znate. Ljudi koji nemaju vremena bilo koga da vole, da bi preživali. Koji upadaju tu, kako mi to kažemo, mašinu, jel? Vremensku, nemaju zapravo vremena. Te praviti sve veće kompromise, praviti veću količinu narodnih verovanja za koje su isprva znali da su lažna, ali su kasnije shvatili da osim što su lažna, da su i korisna. Te su onda počeli da svi oni ljudi koji su, na primjer, sledili ideju poštenja, da učestvuju decu kako od poštenja neće imati ništa. To pokazuje samo da oni sami u biti nisu bili pošteni, jer onaj ko je pošten, nije pošten zbog toga što će nešto od toga da ima. Takav je pragmatist. Znači, da bude pošten prema vama, to će to njemu da donese nekakvu korist. Ali zaista čovjek koji je pošten, on je pošten samo zato što hoće da bude pošten. I ne traži nikakav reciprocitet. Znate, ono, ja sam pošten prema vama, pa sad vi budete pošteni prema meni. To ne ide. To takva ljudska priroda nije. Ovo čovjek koji je pošten je naprosto pošten i bit će pošten, bez obzira da li ćete vi prema njemu biti pošteni ili nepošteni. To ne znači da nema pravo da vas slaže ako mu radite u glavi ili nešto slično. Dakle, jedna perspektiva, potrebna je jedna perspektiva laži koja će da bude u stvari razotkrivajuća laž. Da se postave sve moguće istine koje su zapravo lažne istine. Znači, recimo da se smeni nešto što bismo nazvali etiketiranjem. Pa to što bismo nazvali etiketiranjem tamo nekad davno neko vreme, danas postaje opšta praksa da vas neko etiketira i time završava čitav posao sa vama. On nema više, pri čemu je naravno etiketa vrlo često neodgovarajuća. U biti etikete nije da zastupa bilo šta što se nalazi iza te etikete, jer etiketa kao etiketa može da bude matakva. Prema tome, nije ni obavezno da bilo čime odgovara onome što je zastupa. To se najbolje vidi u menjanju značaja, svakodnevnom menjanju značenja reči ili prihvatanju novotarija. Evo, recimo, ne može lekar kon da izgovori reč razlog ili
jer valjda mu ne zvuči dovoljno intelektualno, znači preko razlog je nešto što je vrhunski intelektu, nego upotrebajava američku reč racional, koja je jedna nova navika koja postoji možda poslednju godinu ili nešto više dana i to je verovatno koja se pojavila zajedno sa onim što ovim, to je ovim takozvanim virusom. Znači, vi preuzimate jednu reč kojom ističete šta? To je superiorno znanje koje ne možete da podelite sa ljudima, te imate onu tajnu reč koju ovi neće razumeti. Takva je bila reč transparentnost pred 2000. godine. Pa su svi govorili o transparentnosti, sasvim uvereni da se tu zaista radi, pošto nisu oni znali što znači transparentno, onda su pogledali u reči, da su svi hvatili da je u pitanju nekakva providnost. Pa će sve da bude javno i onda pogledajte kako je odigrana laž o tome da treba da bude nešto transparentno. Sve što je trebalo da bude transparentno i što se tražilo kao transparentno su transparentni tokovi novca. I to su svi oni zahtevi koji su počeli od formiranja takozvane Evropske unije, odnosno do danas, ali umjesto transparentnosti tokova novca mi smo dobili samo transparentnost ličnosti. Ovih ravnodušnih ličnosti koje su zapravo transparentne, koje su sebe učinile transparentnim, koje su žele da budu transparentnim, a sistem je kazao da, hvala, to i nameravamo sa vama. Zato vidimo ove ogromne da kažemo javno priznate odavanja podataka, jel, koja je pre neki dan je bila već tam ili nedelju dana, što je nešto što je u stvari već odavno postalo svakodnevno. U tom smislu, kada neko posjeduje sve informacije o vama, veruje sistem, on može da vam nametne bilo šta kao istinu, a nametne će vam kao istinu, naravno, laž. I tu tako rade takozvane orvelovske formule o tome da je istina je laž, sloboda je ropstvo i tako dalje. To je vreme u kome živimo. Dakle, ako se ne napravi nešto što izlazi izvan formalnog sistema, što mora da se temelji na ličnosti, bojim se da su mnoge nade dosadanje bilo kakve istine, da kažemo, ali istine kao zaista nekakve opšte istine, potpuno nedohvaćaju u ovom trenutku.